vreme da vam predstavim mog prvog gosta za danas, obzirom na to da smo dobili zaista i tekako pozitivne kritike, pozitivne komentare. Mnogo se pričalo o njegovom poslednjem intervju u ovoj emisiji, pa smo rešili da ga pozovemo ponovo, zato što on uvek ima šta da kaže i njegova reč u advokaturi postala je i tekako važna i tekako se vrednuje i ceni. Gospodin advokat Ivan Simić danas ovog jutra sa mnom. Dobro jutro, dobro mi došli. Dobro jutro, bolje vas našao i dobro jutro vašim gledalcima. Kako ste, gospodine Simiću? Pa, petak, kraj radne nedelje, uvek bolje nego u ponedeljkom jutru. A smemo da budemo malo neformalni ili to nije dozvoljeno u vašem slučaju? Pa, kada je u pitanju vaša televizija, uvek. E, dobro, hvala vam. Kaficu, kako pijete kaficu? Nisam se nikad pitala. Pa, ja pijem slatku kafu sa malo mleka, ali... Ova je gorka i bez mleka. Da. Da vi me valja. Možete da se udajete. Ako ste vi kuvali. Pa nisam. Ali hvala vam na tako lepim željama. No, evo, da dobacujemo ovde sa strane. Naravno, lepa, dobra atmosfera vlada kod nas, tako da verujem da uspevamo i da je prenesemo i na gledaoce. Gospodine Simić, u javnosti se podigla velika bura oko ustavnih promjena. Šta advokatura kaže na to, obzirom na to da sam evo ja i rekla u najavi da zaista vaše mišljenje je zapravo i stav mnogih advokata? Pa podigla se velika prašina oko, da kažem, tih ustavnih promjena koji se tiču samog pravosuđa i ponovo se u javnosti stvara, pa ja bih rekao, jedna vrsta, da kažem, ne histerije, možda histerija nije najadekvatnija reč, ali počinje da poprima oblike, obzirom da smo svedoci da se poprilično taj dijalog... da je taj dijalog eskalirao i imali smo, da kažem, juče je jedna televizija objavila, ne znam, komentar jedne grupe sudija, da kažem grupe sudija, ali mi smo svedoci da delimo sudije na sudije prvog reda i sudije drugog reda. Pa su sudije prvog reda sudije koje su članovi tog jednog udruženja, a sudije drugog reda su sudije koje nisu članovi tog konkretnog udruženja. Pa to u redu tako da se dešava? Pa da vam kažem, ja sam stava da ne treba da postoje parastrukture u okviru pravosuđa. Znači, pravosuđe ne može u sebi da gaji parastrukture, bilo kakvo udruženje da se, bilo za šta da se oni zalažu, pa sve i da se zalažu za tu takozvanu nezavisnost pravosuđa. Dobro, gospodin Simiću, ne može, a da li se dešava? Pa dešava se, da vam kažem, sudijska strukovna udruženja treba da se bave strukom. I sudijska i tužilačka udruženja treba da se bave strukom i da razvijaju struku i da struku napređuju u nekom naučnom smislu. A ono što se javlja kao pojava u našem društvu, odnosno u našem pravosuđu, je jedna vrsta anomalije. Jer imamo situaciju da se kao mantra nameće priča o nezavisnosti sudstva, nezavisnosti sudstva. Ja vas da pitam, evo ovako kao laika, a postavljam pitanje našim gledaocima, zašto se iz našeg ustava briše situacija da Narodna skupština, pazite, Narodna skupština je direktan predstavnik volje naših građana. Zašto bi naši građani bili isključeni indirektno iz postupka izbora sudija? Zašto? Znači, mi treba da imamo situaciju da sudije biraju Visoki savet sudstva, a onda da taj Visoki savet sudstva ponovo bira sudije. I tako u krug. I ko će kontrolisati rad sudova i sudija? Oni sami sebe da kontrolišu. Ja ne verujem u to. Ni kao građani, ni kao advokat. Jedna stvar jeste nezavisnost sudija i njihovog rada. A druga stvar je, da kažem, princip kontrole rada sudija. Znate, ako imamo situaciju da se sve počinje i završava se u jednom zatvorenom krugu, zašto bi Narodna skupština bila isključena iz postupka izbora sudija? Zašto? Narodna skupština je predstavničko telo naših građana. Znate, da ih tako nazovem mantre, pazite, mi sad pričamo, to je postala jedna floskula, nezavisnost pravosuđa, nezavisnost pravosuđa, nezavisnost pravosuđa, ne znam ti, u redu. A da li smo nekad postavili pitanje kvaliteta rada? Pa ostavili su oni građani koji su oštećeni od strane nekog sudije, ali nikada nisam čula za slučaj, vi me ispravite, sigurno se bolje razumete od mene u to, da li je neki sudija ikada u Srbiji, govorimo o nekoj novijoj
novijoj istoriji, osuđen za loše, zato što je loše uradio svoj posao. Da li je odgovarao za to? Nikada? Ne. Pa znate šta je još... A možete mi kažete da je svaki sudija postupao onako kako treba? Da vam kažem, ja sad ne mogu da govorim generalno, ali vi ste dobro primetili da nijedan sudija nije odgovarao zbog toga što je loše radio svoj posao. Ok, govori se, stalno se nameće tema, ne znam, ažurnost, neažurnost, dužina trajanja postupka. To je jedno, tako? I to je jedno, tako je. A druga stvar je kvalitet rada. To je potpuno druga stvar. Pazite, mi smo imali jednu anomaliju u tom Visokom savetu sudstva kada su birali svoje predstavnike sudije, svako od njih imao jednu vrstu mini kampanje, što je meni također neprimereno. Neprimereno je da sudije idu po meni, ali ja kažem, to je moj stav i moje mišljenje, neprimereno je da idu po sudovima, po unutrašnjosti i da lobiraju, da vode kampanju u cilju svog izbora u Visoki savet sudstva. Jedan od kandidata je u okviru te svoje kampanje, gostujući po svim sudovima, obećavao sudijama da ako on bude izabran, niko od sudija neće disciplinski odgovarati. Šta to znači? I na tome je zasnivao svoju kampanju. Dobro. Prosto pravosuđe mora da bude nezavisno, apsolutno, i ono je i sadašnjim ustavom ustanovljeno kao nezavisna grana vlasti. Međutim, ova polemika koja se sada vodi, pa i da kažem prozivka dva predstavnika izvršne vlasti, ja moram da kažem da su u ovoj situaciji ta dva predstavnika izvršne vlasti u pravu. Da. Iako ja se ne slažem i ne mogu ni da kažem da mislim mnogo toga dobrog o svim njihovim stavima, ali u ovoj situaciji oni su i tekako u pravu. Jer mi dolazimo u situaciju da će prosto pojedine, da ih tako nazovem, da pojedine frakcije u okviru tužilaštva i u okviru sudova prosto žele da nametnu jedan sistem vrednovanja i sistem izbora koji će u njihovim rukama skoncentrisati svu moć u samom pravosuđu. Pravosuđe samo po sebi mora da bude na neki način kontrolisano od strane predstavnika građana, odnosno predstavnika onih u čije ime oni sude. Dobro. Jer pazite, sudije sude u ime naroda. Dobro. Njihove sve odluke počinju u ime naroda. Zašto bi taj narod, zašto bi ta javnost, zašto bi građani bili isključeni? Pa sad se postavlja pitanje kome to odgovara. Jer sigurno postoji neko ko ima interes u čitavoj priči. Pa da vam kažem, pretpostavke mogu da budu različite, ja odgovor ne mogu da dam, mogu samo da imam pretpostavke koje mogu da zasnivam na nekim svojim iskustvima i nekim svojim, da kažem, nekoj svoj percepciji situacije. Ne znam ko može da ima taj interes, ali ne vidim razlog, prvo ne vidim razlog da se iz Visokog saveta sudstva izopšte ministar pravde i predsjednik odbora za pravosuđe. Jel se to dešava u nekim drugim državama? Pa da vam kažem, nigde na svetu pravosuđe ne može da nije pusto ostrvo. Znači da je potpuno izopšteno i izolovano od svih društvenih procesa, odnosno svih drugih mehanizama, društvenih mehanizama kontrole. I jedna stvar je biti nezavistan u svom radu. Sudija koji sudi mora da bude nezavistan i samostalan u svom radu. Ali vi ste vrlo lepo primetili na koji način ćemo kontrolisati kvalitet njihovog rada. Ja nisam čuo da je iko odgovarao zbog toga što je nekvalitetno radio svoj posao. Pazite, ja kao advokat, ako nekvalitetno radim svoj posao, neću imati klijente, neću biti dobar advokat, neće mi građani dati poverenje ili pravna lica koja zastupam, ukoliko nisam u stanju da adekvatno odgovorim njihovim potrebama. Ako nisam savestan, ako nisam ažuran, ako nisam posvećen njihovim problemima. Sa druge strane, ako dođemo u situaciju, znači, da je potpuno izopštena, bilo izvršna, bilo zakonodavna vlast iz mehanizma kontrole rada pravosuđa, mislim da to će stvoriti jednu situaciju koja neće biti dobra po naše građane. Zašto građani koji neposredno biraju i svoje predstavnike u parlamentu i predsjednika, ti njihovi predstavnici u parlamentu ne bi imali nikakvih dodirnih tačaka sa izborom i sa radom samih sudija. Čini mi se da su građani već dovoljno izgubili veru u pravosuđe i da samim još ovim događajem pospešujemo to da ostanu nezadovoljni. Dakle, ne čini se ni jedan korak napred da hajde da im povratimo tu veru.
već kada čuju ovakve stvari, šta drugo mogu da pomisle, osim da su u pitanju još neke, nazvaćemo ih malverzacije, ali... Pa ne bih nazvao malverzacije, pre manipulacije, pazite. Manipulacije, pa još gore. Manipulacije javnošću. Znači, to su manipulacije javnošću. Ta mantra nezavisnost, samostalnost i tako dalje. Naravno, to je aksiom. To je aksiom u svakom društvu, pa i našom, da je sudija samostalan i nezavistan u svome radu. I tu, o tome nema priče. Dobro. O tome nema priče. Možemo da kažem da imamo nebrojeno primjera. Možemo da kažemo odluka koja je izazvala veliku pažnju javnosti, ne znam, koja se tiče ukidanja prvostepene presude u slučaju Mišković je pokazatelj da sudije i te kako mogu da svoj posao rade na jedan adekvatan način. Ali ako govorimo o mehanizmu kontrole samog pravosuđa, tako što će se, da kažem, celokupna moć u pravosuđu skoncentrisati u okviru jednog zatvorenog kruga, to ne može da bude ni na koji način dobro, ni za koga. Prosto ne može pravosuđe ostati izvan kontrole predstavnika građana. Hoće li ostati? Pa da vam kažem, vode se rasprave da se pre svega ministar da iz sastava Visokog saveta sudstva budu izopšteni ministar pravde i predsjednik odbora za pravosuđe. Znači, takav sistem je ustanovljen još pre, ne znam, 6-7 godina ili 8. Znači, promenilo se nekoliko vlada, promenilo se nekoliko ministara, promenilo se nekoliko sastava i saziva Skupštinskog odbora za pravosuđe. Ja ne vidim razlog. Pogotovo što i u takvom sazivu sudije imaju većinu. Imaju većinu. Znači imaju većinu od 12 predstavnika u Visokom savetu sudstva. Znači po položaju su samo ministar pravde i predsjednik odbora za pravosuđe. Isto je i u državnom veću tužilaca. Isto je u državnom veću tužilaca. Pa i u tužilačkoj organizaciji imamo situaciju da imamo tužioce prvog reda i tužioce drugog reda. Pa su tužioci prvog reda oni koji su članovi tog jednog strukovnog udruženja koje, da kažem, dominira u tužilačkoj organizaciji i poprilično, ima popriličnu moć. Dobre. I poprilično se pita prilikom samog postupka napredovanja zamjenika javnih tužilaca i javnih tužilaca. Sad ja postavljam isto pitanje, da li je to parastruktura ili je to strukovno udruženje? Ja sam pratio rad tog strukovnog udruženja, nisam video nigde da su napravljeni neki iskoraci u smislu same struke i nauke. Znači, da pratio sam i njihov sajt i da kažem i njihov rad. Već se polemika isključivo vodi o tome na koji način i kako će se skoncentrisati moć u samom pravosuđu, odnosno u tužilačkoj organizaciji. Gospodine Simiću, imam nekog na telefonskoj vezi, da ne čekaju gledalci, znam da i vi vodite računa o njima. Dobro jutro, poštovanje. Dobar dan. Dobar dan. Moj pozdrav. Hvala Bogu da je neko pokrenuo ovu temu oko našeg pravosuđa i uopšte oko izbora sudija. To je tema koja, nadam se, interesuje mnoge građane, jer mi smo još pod utiskom onoga što je 52. rekao Josip Broz Tito sudije, nemojte se držati zakona kao pijan plot. Ovo stanje sada pre svega odgovara političarima. I hvala vam što ste pozvali ovog gospodina. E sad, da li postoji mogućnost, da građani, kad neko konkuriše za sudiju, da građanin može objektivno, krajnje nepristrasno o njemu dati svoje mišljenje. To je pitanje, da. Hvala što ste se javili. Već izvinjam što sam vas prekinula, ali čuli smo pitanje konkretno. Pravo pitanje, nažalost ne može. Nažalost, ne može. Nažalost, ni mi advokati nismo zastupljeni u Visokom savetu sudstva. Pazite, advokatura daje jednog predstavnika kako u Visokom savetu sudstva, tako u Državnom veću tužilaca. Mi nismo zastupljeni zbog posljednjih događaja i dešavanja, a i naš predstavnik koji nas je tamo, da kažem, zastupao je poništen sudskom odlukom. Kada je poništen i prethodni takozvani predsjednik Advokatske komore Srbije. Gledalac je vrlo lepo, da kažem, prepoznao problem. Građani ne samo da ni na koji način ne mogu da utiču niti na izbor, niti na napredovanje
kako sudija, tako i javnih tužilaca, već se stvara se klima da i njihovi predstavnici u vidu narodnih poslanika neće ni na koji način više moći da utiču na izbor sudija, odnosno na izbor zamjenika javnih tužilaca, pa na kraju krajeva ni predsjednika sudova, odnosno javnih tužilaca. To je po meni vrlo neprirodna situacija, vrlo neprirodna situacija. I ono što moram također da primetim, a to je da su oba naša advokatska predstavnika, pošto mi sad imamo neku vrstu paralelizma vlasti u advokatskoj komori, bili na toj konferenciji i obojica su, koliko je meni poznato, koliko sam obavešten, navodno dali podršku. Ja moram da kažem da... I legitimni i proizvedeni. Da. Obojice. Ali, da, i legitimni i proizvedeni. Međutim, ja moram da kažem da to nije stav. Niti advokata Beograda, niti advokata Srbije. Apsolutno to nije stav. Advokatura ne podržava takve izmene. To može Vladimir Gajić da priča u svoje ime, kad sedne tamo na kafu sa nekim, a ne može da priča... Spomenuli smo ga konačno. Ne može da priča u ime niti beogradskih advokata, niti u ime srpskih advokata. Isto se odnosi na ovog drugog kolegu, kolegu Jugoslava Tintora. Prema tome, znači advokati vrlo dobro znaju šta znači mehanizam kontrole rada pravosuđa i vrlo često se susreću sa različitim situacijama u pravosuđu. Ukoliko mi dođemo u situaciju, znači da kadija te tuži, kadija ti sudi. Prosto, ti se žališ na nečiji nesavestan rad i šta? Ko će, i treba da očekujemo da će taj neko da donese odluku. Mislim, prosto to su stvari koje se kose sa nekim zdravim razumom. A ono što također moram da primitim, a to je da su javnosti na neki način i spinuje ta neka priča da je, ne znam, da je pravosuđe ugroženo zbog, ne znam, upliva izvršne vlasti i tako dalje. Nadovezao bi se na komentar našeg gledaoca. Nije samo izvršna vlast tako je utiče na rad pravosuđa. Nevladine organizacije, ponovo ću ih spomenuti, i te kako iz senke utiču ne samo na advokatsku komoru, već i na rad čitavog pravosuđa. Kroz projekte, kroz predloge novih zakona, na različite načine. Možete mi dati jedan konkretan primjer? Ti uticaji su vrlo suptilni i nisu toliko vidljivi. Jel imate neki konkretan primjer? Kako mislite? Pa konkretan primjer. Da kažete, evo, u ovom i ovom slučaju je rad nevladinih organizacija direktno uticao na pravosuđe. Pa mogu da... Predpostavljam da imate nego, da li hoćete da iznesete? Da vam kažem, mnogi zakoni koji su se u proteklih 15 do 20 godina donosili u našem društvu su direktna posljedica lobiranja i aktivnosti nevladinih organizacija. Pa evo da vam kažem, evo sad ću vam reći zakon, mi imamo jednu šizofrenu situaciju, gotovo da jedan advokat promoviše zakon o bezbednosti saobraćaja. Dobro. Da li je normalno da advokat ide od medija do medija i promoviše zakon o bezbednosti saobraćaja? I bukvalno se, da kažem, na neki način ruga svim ostalim svojim kolegama, ističući da je zakon savršen i da ta zakonska rešenja su u svemu u skladu sa našim ustavom, sa našim pravnim poretkom, sa našim pravnim sistemom i da će rešenje po kome će se oduzimati vozilo nekome koje seo u automobil sa određenom količinom alkohola, bit će mu oduzeto vozilo. Pa ja ću da postavim jedno konkretno pitanje. U krivičnom zakonu, krivičnim zakonom nije predviđeno oduzimanje vozila u slučaju teških dela protiv bezbednosti saobraćaja. Pa čak i sa smrtnom posljedicom. Predviđene su kazne oduzimanja vozačke dozvole, predviđena je kazna zatvora, uslovna kazna i tako dalje. Šta će se desiti, koji će zakon biti primenjen, šta će se desiti ukoliko taj koji je seo sa tolikom količinom alkohola i izazove tešku saobraćajnu nesreću, šta će se desiti u tom slučaju? Hoće li u tom krivičnom postupku da budu primenjene odredbe zakona o prekršajima ili šta će se desiti? Znači, opet ćemo imati, nesaglasnost propisa. Da budem jasan, naravno da kaznena politika mora da bude još strožija, stroga, restriktivnija, ali ne može ići na štetu pravnog poretka i pravnog sistema. Ne možemo rušiti aksiome
pravne države time što ćemo ustanovljavati neka neustavna rešenja kao što su atak na imovinu koja predstavlja civilizacijsku tekovinu. Pazite, okej, ukoliko je neko seo pijan za volan, uzmite mu dozvolu doživotno. Doživotno mu uzmite dozvolu, zabranite mu da vozi, pod jedan. Pod dva, povećajte zatvorske kazne. Povećajte, ne novčane, uvedite zatvorsku kaznu, ali ne možemo praviti eksperimente. Eksperimente koji nisu u duhu našeg pravnog poretka. To je ono što isto, isti je slučaj i sa... Sa nasiljem. Nasilje u porodici, pa jeste. I da vam kažem, i svi će vam reći, do duše niko neće reći javno, ali će vam svi reći da je to jedna vrsta, da kažem, eksperimenta i reklamnog zakona. Na taj način mi favorizujemo onoga ko je veštiji, ko će biti brži u prijavljivanju. I podstičemo neke umove koji su možda malo... Manipulativni. Tako je, podstičemo ih da se prosto pozabave time i da na neki način možda i dođu do nekih... ciljeva. Svako nasilje je nedopustivo. Dajemo im sredstvo. Tako je. Svako nasilje je nedopustivo. Svako nasilje je nedopustivo. Ali koliko je, da kažem, koliko se opravdano može očekivati da bez obzira na sve obuke, na sve edukacije, na sve što je prošao jedan policijski službenik, da on može donositi takve procene, takvu odluku. Takvu odluku može donositi samo sud. Znači, to je tradicionalni institut našeg pravnog... Pa da, vidite šta se dešava sada i u sudovima. Pa ne, pa pazite, da budemo jasni. U našim sudovima ima jako, i javnim tužilaštvima, ima jako puno ozbiljnih, čestitih, savjesnih ljudi. Jako puno. Ja to moram da vam kažem. Jako puno. I oni rade u jako teškim uslovima. Sa velikim brojem predmeta, sa nedovoljnim brojem saradnika, sa nedovoljnim brojem stručnog osoblja, kada kažem zapisničarima, daktilografima i tako dalje. Rade izuzetno teškim uslovima. Što moramo da budemo jasni, to su naše kolege i to su ljudi, većina od njih, velika većina, da kažem gotovo svi, savjesno i posvećeno rade svoj posao. Ali ovo o čemu govorimo jesu anomalije koje se tiču same organizacije pravosuđe i tužilačke organizacije. Znači, da budemo jasni, ponovo ću ponoviti, šta treba da imamo, da kažem, zamjenike javnih tužilaca prvog reda, koji su članovi jednog udruženja i sve ostale koji nisu članovi tog udruženja, šta oni su nosioci javno-tužilačke funkcije drugog reda. Ja mislim da to nije prirodno. Ne možemo ih na taj način odvajati i razdvajati. Ne možemo. To je isto i zamjerka koju sam javno rekao do skora legalnom i legitimnom predsjedniku naše advokatske komore, da se ne može svrstavati ni na čiju stranu. Šta sa onim kolegama koji nisu članovi tog udruženja, kako sudijskog, tako tužilačkog? Jel su oni manje vredni? Nisu. Jednako su vredni, nego se možda... Ali tako izgleda. Nego možda nisu društveno aktivni. Možda nisu društveno aktivni, ali to ni na koji način ne umanjuje pre svega ni njihov kvalitet, ni njihovu stručnost, ni njihovu posvećenost. Znači, dolazimo i u ovoj situaciji dolazimo u poziciju da se u javnosti one koji je društveno aktivniji, da kažem negde sposobniji i negde prosto zna kako da se u javnosti nametne, stavlja se u, da kažem, u neku poziciju prioriteta. Stavlja se u neku poziciju prioriteta. Znači, u redu, naravno da i sudije i tužioci treba da imaju svoja strukovna udruženja, ali moje lično mišljenje, sa koje deli i veliki broj mojih kolega advokata, jeste da ta strukovna udruženja treba da budu bazirane na samoj struci i nauci, a ne da vode jednu vrstu mikropolitike i da se non stop bavimo time na koji način će neko da ostvari primat uticaja, jer pazite, vi kad ste u poziciji da birate sudije, da birate zamjenike javnih tužilaca, odnosno javne tužioce, vi imate određenu vrstu moći. Imate određenu vrstu moći nad svojim kolegama. Ko meni garantuje da ta pozicija moći nekada neće biti, hajde da kažem, zloupotrebljena u nekom cilju? Podjednako je opasan uticaj izvršne vlasti, koliko je opasan i uticaj, ja ih nazivam i ću slobodno da kažem, parastruktura u okviru pravosuđa i tužilačke organizacije. Parastruktura. Jer ako vi imate deo tužilačke organizacije
koji predstavljaju deo kolega koji su članovi te organizacije i većinu koja nisu, šta to znači? Zbog čega se pravi, da kažem, podela? Zbog čega se pravi podela? Svi oni jesu pre svega nosioci te funkcije kao takvi, da kažem, imaju određenu specifičnu težinu i ne možemo ih ni na koji način gradirati na one koji su članovi i na one koji nisu. Isto je i sa samim sudijama. Neko nam se javio ovoga jutra. Dobar dan vam želim. Halo. Dobar dan, poštovanje. Pozdravljam vas kao voditelj koji uvaženog advokata koji ovako širok spektar ima znanja i sasvim realno obrazlaže situaciju. Uh-huh. Ali po meni kao građanin obično zovem iz Kraljeva. Dobro. I manje više mi znamo funkcionisanje i advokata i suda i te koordinacije i sve. Po meni lično najveći je problem selekcija pod jedan u sudstvu. Dešava se i u našem gradu masovno, to je evidentno da vrsni studenti koji su završili pravo sa visokim prosekom iz dobrih porodica, manje više svi se znamo, nemaju uopšte pristup u tim sudovima da rade. Dobijaju se kadrovi nadkok s diplomama i po političkoj liniji oni imaju prvenstvo zaposlenja. To je glavna spona politike i takvih ljudi koji se zapošljavaju. Drugo, isto, on je česti čovjek i realno iznosi situaciju čitavu. Malo ta advokatska komora, oni su bili jedinstveni, zajednički su nastupali. E sad šta je dovelo do toga da se oni podele i donekle da ne mogu, teške reči, skompromituju i tu advokatsku komoru i rad sudstva. Hvala što ste se javili. Hvala što ste se javili. A gospodine Simiću, baš vas voli narod. Pa, moram da primetim. Ali dobro, posle ovog današnjeg gostovanja, verovatno veliki broj mojih kolega, kad kažem, mi neće biti oduševljen onim što sam izgovorio, pogotovo da kažem kolege koji su aktivni u tim udruženjima. Izvinite, ali mogu samo da vas pitam nešto? Evo, ja sam zaista primetila, gledam sve televizije, pratim programe i nisam vidjela ni jednog vašeg uvaženog kolegu da na bilo kojoj televiziji govori o ovim problemima javno. Pretpostavljam da svako ima svoje mišljenje i da postoje ljudi koji misle isto kao vi, postoje ljudi koji imaju drugačije mišljenje, ali mnogi se ustručavaju da javno govore o tome. O čemu se tu radi? Da li je to pitanje straha, pitanje... Pa to je možda politika nezamjeranja, ali ja ne mislim da se bilo kome lično zamjeram ako ukažem. Ja nemam nikome se lično ne zamjeram ukoliko ukažem na neke anomalije. Dobro. Anomalije, sistemske anomalije. To nije nikakvo lično zamjeranje. A druga stvar, ja sam uveren da stvari o kojima govorim jesu stvari koji su u interesu pre svega naših građana, pa na kraju krajeva i naših kolega. Da li, koliko advokata ima u Beogradu? Otprilike? Oko 4.500. 4.500? Pa i samo vi, gospodine Simiću. Pa ne, ja sam uskratio, ja upravo vam kažem, ja uskraćujem podršku, i ja i veliki broj beogradskih advokata uskraćuju podršku Vladimiru Gajiću da nam bilo koji način se svrstava na bilo čiju stranu u javnoj polemici koji se tiče ustavnih promjena. Ja lično ću vam reći da ono što su juče izgovorili predstavnici izvršne vlasti, gospodin Backović i gospodin Balinovac, jeste nešto što je realno. Realno. Ljudi su u ovoj situaciji u pravu, iako smo mi imali veliki konflikt sa tim dotičnim gospodinom Backovićem za vreme štrajka, našeg advokatskog štrajka, i bili smo vrlo konfrontirani. Međutim, i sad se, da kažem, opet se polemika vodi da su oni, ne znam, bili nepristojni, da nisu govorili da je to neka vrsta ataka na sudije i tako dalje. Ljudi su rekli i nazvali stvari pravim imenom, onako kako to jeste, a to je da neko ima interes da od pravosuđa napravi ortačko društvo. I da kažem, mnoge kolege to vide i neke stvari sliče na to. I ja ne mogu da budem licemeran i da kažem negde neku svoju poziciju u javnosti ili među svojim kolegama ili bilo gde na neki način uzdigao ili unapredio, da govorim nešto što je, da kažem, poželjno da se čuje. Ne,
U ovoj konkretnoj situaciji ljudi su rekli stvar koja je apsolutno na mestu. Podjednako je opasan uticaj parastruktura nevladinih organizacija na pravosuđe koliko je poguban i opasan uticaj same politike. Podjednako. Da, pa, izvite, ne smemo dozvoliti da se pod plaštom očuvanja samostalnosti pravosuđa i tužilaštva u odnosu na izvršnu vlast, odnosno na politiku, ta ista zavisnost usmeri u odnosu na neke druge neformalne centre moći. Mene lično, ako pitate kao građanina, pa na kraju krajeva i kao advokata, uvek sam za to da država kroz svoje predstavnike ima uticaj na bilo šta, nego da taj uticaj imaju neki neformalni centri moći, koji su, da kažem, nekada vidljivi, a nekada manje vidljivi. Pitali ste me da ih označim. To su prosto procesi koji su vrlo suptilni i nisu na prvi pogled vidljivi. Ja bih morao da vam objasnim prvo na koji način se biraju. Ajde, na primjer, zamjenici javnih tužilaca. Ko sedi u sastavu Državnog veća tužilaca? Koliko članova, na primjer, ima? Koliko od tih članova tog Državnog veća tužilaca su članovi, da kažem, tog udruženja? Da li oni favorizuju? Ja ne kažem, ja ne tvrdim da, ali postavljam to je pitanje koje vrlo često i tužioci između sebe postavljaju. Da li oni favorizuju članove svog udruženja u odnosu na one koji nisu članovi tog udruženja? Da li? Da li favorizuju? Ja ne tvrdim da. Dobro, postavljate pitanje koje treba takođe da se postavi u javnosti. Ne možemo histerično usmeravati javnost u nekom smeru. Pazite, joj, to bože, znate, ta dva predstavnika izvršne vlasti su bili bahati, bezobrazni i tako dalje. Ako je neko nazvao stvari pravim imenima, pa ne možemo mu odmah pripisivati i implicirati da je bahat, bezobrazan i tako dalje. U ovoj konkretnoj situaciji mislim da Ministarstvo pravde mora smoći naći snage da se ove ustavne promjene sprovedu na jedan adekvatan način. Gospodin Simić, imamo nekog na telefonskoj vezi. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje. Halo, dobar dan, da li ste tu? Pratitelj, imamo? Nemamo, otišao gledalac. Dobro, budite malo strpljivi, ne možemo vas uvek uključiti iste sekunde, ali imajte malo strpljenja. Ako dozvolite, samo bi odgovorio na pitanje koje je prethodni gledalac postavio, koje se tiče i same naše advokatske komore. Te stvari, koliko god da kažem, su negde nepovezani, ali postoji neka, da kažem, nit koja ih povezuje. Pazite, advokatura je sad podeljena i ona ne može da iskaže jedinstven stav u pogledu ustavnih promena. Ne može. Ne može. Konkretno na tom skupu koje je organizovalo Društvo sudija Srbije bili su prisutni i kolega Gajić i kolega Tintor. Druga stvar, niti jedan niti drugi ne mogu davati bilo kome podršku, niti iznositi bilo kakve stavove mimo statuta Advokatske komore Beograda, odnosno Advokatske komore Srbije. Zna se na koji način vi možete, vi morate da imate odluku ili upravnog odbora ili skupštine. Pre svega skupštine. Skupština Advokatske komore Beograda je ta koja treba da da sud, to treba da bude takođe jedna isto javna rasprava, da da sud da li podržava ili ne podržava. Niko ne može da podržava bilo kakvu društvenu pojavu, društvenu snagu, da je tako nazovemo, u okviru nekog organizovanog udruženja, bez da je taj mandat dobio od svoje baze. A baza jesu beogradski, odnosno srpski advokati. Stoga, znači svaka buduća podrška treba da, svaki budući istup predstavnika i čelnika advokature mora da bude usklađen sa voljom samih srpskih advokata. Dobar dan, želimo kome? Alo? Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Ko je sada? Čujemo vas. Dobar dan, čujemo vas, izvolite. Pa ja vas ne čujem. Ja vas ne čujem. Pa evo, ja sad trenutno govorim, ne znam da li me sada čujete. Stišajte ton na vašem televizoru. Pa nema televizor, uopšte nema tona. A ne čujete me ovako, me sad čujete? Sad vas čujem malo. Pričajte vi, evo ja vas čujem savršeno. Teo sam da postavim
advokatu pitanje. Dobro. Da li može da se stane na put ovom Željku Mitroviću, lopovu Julovcu, koji ovako kritikuje ljude, naziva lopovima, mafijašima, sve piše im pisma. Da li ste upoznati sa tim, da li može on neko njemu da stane na put? Zato što ga Vučić siti, što ubio dete, njegov sin na pešačkom prelazu, što ne plaća porez, što pola radnika nije prijavio, jer to može da se stane na put tom čovjeku. Hvala što ste se javili. Uz najbolju volju ja ne mogu da komentarišem da komentarišem ove stvari. Da. Mogu samo da napravim, da kažem, jednu paradigmu. Bilo kakva saobraćajna nezgoda ne znači ubistvo. Znači, zna se što je ubistvo, zna se što je saobraćajna nezgoda i to je nešto što u okviru svoje struke mogu da komentarišem. Sve drugo mislim da nisam pozvan da komentarišem i da se upuštam, jer prosto niti... Jasno, malo sam i nezahvalno. Da, niti sam učesnik u tim procesima, niti o tome ima neka neposredna saznanja. Ovo o čemu dobre, znam... Dobre, su legitimna ta otvorena pisma koja se upućuju, pa narod mora da eto, sluša tako jedno 3-4 minuta kako se vređaju, kako vređaju jedni pa drugi. Pa da vam kažem, pa neko brani da promeni kanal? Ne. Ne ako, neko, ako neko nije zadovoljan ovim što vi i ja danas možda razgovaram... Možda žena koja će gleda Pink i ne može da se prebaci. Ako neko danas od naših gledalaca nije, prosto ga ne zanima tema o kojoj mi govorimo ili ne pričamo adekvatno ili se ne slaže sa nama ili tako dalje, uvijek može da nas promeni. Bogu hvala, pa ima toliko, da kažemo, kanale i programe da svako sebi može da nađe odgovarajući sadržaj. Dobro, pitam mi da li je zakonski to potpuno u redu da se šalju ta otvorena pisma, čitaju na televiziji i tako. Pa ja ne vidim da se tu, da kažem, ne vidim da se tu krši neki zakon, ali opet ne mogu, konkretno ne znam ni na koje pismo se misli, ni na koji tekst i tako dalje. Bilo ih je mnogo, da. Prosto postoje, da kažem, institucije koje imaju mehanizme, koje to prate, verovatno bi reagovale u slučaju da je na bilo koji način povređen neki zakon. Ja uvijek polazim od toga, da ne budem pogrešno shvaćen, ja polazim od toga da se mora imati vera u institucije sistema. Da se mora. Uvijek sam za to da su institucije sistema moraju imati, da kažem, sve prerogative javnih ovlašćenja i da moraju imati, da kažem, i ekskluzivitet u okviru vršenja tih javnih ovlašćenja. Jer pazite, besomučno, to je ono o čemu smo vrlo često govorili, besomučno izdvajanje javnih ovlašćenja iz organa javne vlasti i njihovo stavljanje u ruke, da kažem, nekih, tako da ih nazovem, privatnih imalaca javnih ovlašćenja, lica kojima vi dodeljujete javne ovlašćenja, može imati, ok, pozitivnu posljedicu, ali to besomučno izdvajanje na kraju krajeva dovešće do čega? Do čega? Da javna vlast uopšte prestane da postoji. Prosto, vraćam se i na ovo čemu sam malo čas govorio. Šta je razlog da nekakva nevladina organizacija tamo nama promoviše zakon o bezbednosti saobraćaja? Pa šta radi Agencija za bezbednost saobraćaja? Čemu Agencija za bezbednost saobraćaja? Čemu? U toj agenciji sede ozbiljni ljudi, odgovorni ljudi, školovani ljudi, koji imaju sve resurse, sve kapacitete. Ne razumijem zašto nam je potrebno da nekakvi tamo komiteti koji imaju pravnu formu udruženja građana, koje kolokvijalno nazivamo nevladine organizacije, koji su sačinjeni od jednog advokata, od jednog veštaka i tako dalje. To je znači opet neko koncentrisanje moći u okviru tog, da kažem, u okviru te društvene pojave, kao što je saobraćaj i njegova bezbednost na drumu, koncentrisane moći u ruke nekih privatnih imalaca javnih ovlašćenja. Ja nemam poverenja nikada u privatne imalce javnih ovlašćenja, bilo da se radi o javnim izvršiteljima, bilo da se radi o notarima. Uvijek sam za tradicionalne institucije našeg pravnog sistema i našeg pravnog poretka. U Ministarstvu unutrašnjih poslova ima, ja mislim, par stotina, možda čak i 1000 inženjera. I ti ljudi saobraćajnih. I verujem da su ti ljudi i te kako sposobni i kadri da nam predoče
i da učestvuju i u javnoj raspravi i u kreiranju samih zakona. Zašto nam je potreba nekakav tamo komitet neki? Šta znači taj komitet? Nikada u javnosti, ja sam postavio, jednom sam bio suočen sa predstavnikom tog komiteta, jedan jedini put u jednoj javnoj raspravi, nakon toga više nikada, postavio sam mu pitanje, šta ste vi? Nisam dobio odgovor. Nisam dobio odgovor. To su stvari koje su mnogo pogubnije po meni, da kažem, za naše građane i za našo društvo. Mi moramo da se vratimo ta tradicionalnim institutima našeg pravnog poretka. Moramo da stvorimo i udruženja sudijska, izvinite, molim vas, sudijska i tužilačka udruženja, njihov cilj i prioritet mora da bude da se spreči odliv najkvalitetnijih kadrova iz pravosuđa. U pravosuđu treba da sede najkvalitetniji kadrovi. Da, pa evo, čovjek je malo čas govorio upravo o tome. A ne da odlaze iz pravosuđa zbog toga što prosto nisu, da kažem, ne mogu da ostvare adekvatnu zaradu ili, ne znam, rade u neadekvatnim uslovima i tako dalje. Prosto to treba da bude njihov cilj. A ne da se iza svega u stvari krije borba za koncentracijom moći. Ko će biti moćniji i da se sad staje u jednu vrstu onog starta, kao kada trčite trku na 100 metara ili trčite maraton, i ko će bolju početnu poziciju da zauzme u nekoj budućoj raspodeli moći, odnosno karata, u okviru pravosuđa i tužilačke organizacije. Da, ima neko na telefonskoj vezi. Ukoliko vam stigne veći račun za telefon, pošaljite ga Simiću. Halo. Dobar dan, poštovanje. Halo, dobar dan, ništa manje poštovanje. Tupko je ovde, želim vam srećan danas praznik. Eh, da su Rusi ostali, sad bi ja vozio Ladu, a ne BMW. Tako da ne znam šta da vam kažem, opet su mi osjećanja podeljena. Pozdravljam vašeg gosta, uživam u njegovom elokvenciji i samo bi dao savjet našim građanima, nemojte da vam slučajno se desi da dođete u kontakt sa advokatima, momentalno silazite u deveti krug pakla. Tupko, pa to, vi ste, ja sam očekivao da ćete vi ovaj put imati neku novu, da kažem, sentencu, to ste ponovili, ovo je već treći put kako se javljate. Pa to ima čovjek svoj stav. Ali deveti krug pakla smo čuli već 3 do 4 puta, tako da... Vi stojite iza svojih reči, jel tako? Pa zato ih ponavljate, jel imate nešto novo? Zašto mislite? Da mu kažem, zbog njegovog prošlog izlaganja nisam uspio prošle emisije da se uključim, da je on... Čovjek apelovao da pomognemo advokatima koji jedva sastavljaju kraj sa krajem, da osnovimo jedan tako nevladin neki fond da pomognemo tim jadnim advokatima. Ja to nisam rekao. Pa pogledajte prošle emisiju kad ste kako teško žive advokati. Dobro, neću... Pa žive teško, pa velika većina advokata, ja stojim iza toga, deli sudbinu svojih građana i jedva sklapa kraj sa krajem. I to je činjenica koja je vrlo poverljiva. To je činjenica koja je vrlo proverljiva. Jel mislite da od svih 4.500 beogradskih advokata, šta, svi voze BMW-a ili svi, ili velika većina od njih se vozi autobusom? Verujte mi da se... Kad budemo ušli u Evropsku uniju i kad dobijete fiskalne kase i kad se bude znala cena vašeg rada, onda nećete biti podeljeni, nego ćete raditi u interesu naroda, a ne normalno u svom... A što ste li toliko ljuti na advokate? Mogu ja da vas pitam? Zašto ste toliko ljuti na advokate? Kako da ne? Jel znate koja je advokatska himna? U septembru bit će u oktobru, a u oktobru bit će u novembru. Znači, ja znam, ali rekao sam prošli put, davno sam bio u fioci i onda sam očekivao, znate, kad je čovjek u pritvoru, kad vidi advokata, kao da je vidio svetlost. Međutim, ne shvatajući da oni rade zajedno i sa tužiocima i sa sudijama, da su korumpirani. Jo, pa možda ste imali lošeg advokata. Da vam kažem, nemojte, molim vas, ja bih da odgovorim gledalcu, pa možemo i da... Da polemišete. Ipak, da kažem, bilo kakve optužbe koje se tiču korupcije i tako dalje, korumpiranosti su nešto što o čemu bi morali da povedemo računa u svakoj javnoj debati. Mi možemo da govorimo o nekim nus pojavama, o nekim anomalijama, ali da kažem, spočitavamo nekakvu koruptivnu spregu, a ako za to nemamo neke konkretne dokaze... Dobro, možda čovjek ima dokaze, pa nemojte tako. Pa dobro, ja gotovo svaki put kada sam ja vaš gost, gospodin Tupko, ako se ne varam, se uključi, ima vrlo vickaste komentare. Ali, da kažem, deveti krug, prvo nije tačno da svako ko ima poslost... Pa da li izgubio čovjek veru u advokate, bio 7 mjeseci u pritvoru,
To je bar priča koju smo čuli putem telefona. Pa kako ga ne razumete, gospodine Sinić? Ne, ja ga apsolutno razumem. Ja ga apsolutno razumem i ako ja mogu bilo šta da mu pomognem u vezi sa njegovim pravnim problemima, znači bit ću vrlo rad da promenim njegov stav i njegovo predubeđenje u advokatima. Dobro, gospodine Simić, hoćete ostati sa mnom još malo posle vesti? Naravno. Da, jel? Dobro. Evo, samo za sam kraj ovog prvog dela razgovora, recite mi, jeste li pročitali novine jutros? Šta čitaju advokati? Koju rubriku? Pa ja čitam najčešće Politiku. Dobro. Ja čitam najčešće Politiku. Čitate i Kurir, to znam. Čitam i Nedeljnik Afera. Dobro. Čitam i... Ja čitam Aferu. Da, čitam i Kurir. Čitam gotovo sve dnevne novine koje mi padnu pod ruku tog jutra. Evo, da vam padne pod ruku jedna novina. Hvala, da dok su vesti, da prelistamo. Da prelistamo, da vidimo šta se to dešava u zemlji Srbiji. Ostaćete još malo, čisto da napravimo neki zaključak, da ne prekidamo naglo tako razgovor, da napravimo neki zaključak i donesemo, damo neke konkretne odgovore našim građanima. Složit ćete se sada, da je to sasvim u redu. Poštovani gradoci, vladice, vreme za vesti? Jeste, još minut, evo pričat ću vam još minut, da znate, samo da vidimo trenutna temperatura u danas, u Subotici 25, tačnije maksimalna dnevna, u Novom Sadu 26, u Beogradu 25, Kragujevac 26, Loznica 25, Užice, Niš 25, u Negotinu čak 27 stepeni, Sjenica 23, Vranje 26, Priština 24 stepena, najviše dnevne temperature danas, tako da opustite se, uživajte, ako ne morate da radite, odlično, petak je, pravac na reku ili u neku dobru šetnju, iskoristite još ovo malo sunčanih dana koje vam je ostalo, obzirom na to da će doći uskoro i prava jesen, obzirom na to da nam je kalendarski stigla, sada će se manifestovati i kroz vreme uskoro. Poštovani gledalci, advokat Ivan Simić i dalje sa nama. Evo, trudit ćemo se da donesemo zaključak povodom čitave ove priče koju smo pričali prethodnih sat vremena. Broj telefona na koji možete da se javite 011-265-0485. Gospodine Simiću, evo da na samom kraju našeg razgovora negde donesemo zaključak, ali pre toga ja bih vas pitala nešto što me zaista zanima. Obzirom na to da ste u ovom izlaganju često pominjali ljude koji nazivaju stvari pravim imenom. Da li vi u sudnici stvari nazivate pravim imenom kada radite svoj posao? Pa prosto mislim da je to neminovnost i neophodnost ukoliko hoćete da ozbiljno pristupite svom poslu. Stvari morate nazivati pravim imenima jer jedino na takav način možete dati odgovore na sva sporna pravna pitanja, bilo u sudnici, bilo u javnosti. Prosto ne mislim da je to nekakva posebna vrsta niti hrabrosti, niti bilo čega. Jednostavno, to je možda neki životni stav i profesionalni stav da uvek u svakom izlaganju prepoznate, targetirate, da tako kažem da se poslužim tuđicom, targetirati je tuđica, ali da prepoznate stvari koje morate nazvati pravim imenom. Jer jedino na takav način možete voditi javnu polemiku, možete voditi i raspravu u samoj sudnici, sve drugo služi zamagljivanju činjenica, zamagljivanju stvari i negde kanalisanju stvari i njihovo udaljavanje od njene stvarne suštine. Gospodine Simiću, kada možemo očekivati epilog čitave priče? Javna rasprava se vodi. Javna rasprava se vodi. Ja sam danas iskazao stav, kako svoj lični, tako i stav velike većine mojih kolega, koji smo, mi smo također na svom nekom forumu juče vodili neku našu internu raspravu. Ne sme se biti licemeran, bez obzira što, da kažem, mnogi od nas ne podržavaju veliki deo toga što radi, da kažem, Ministarstvo pravde. U ovoj konkretnoj situaciji podigla se nekakva vrsta medijske hajke protiv ta dva predstavnika, predstavnika izvršne vlasti, ali u njihovim izjavama ja nisam video ništa nezdravo, ništa neobičajno, pa na kraju krajeva nikakvu ni zlu nameru. Znate, šta znači to fanatično udaljavanje institucija države od svega što u sebi ima prerogativ neke, da kažem, moći. Jer, pazite, pravosuđe samo po sebi nosi veliku količinu i koncentraciju moći. Pravosuđe nije džabe
treća grana vlasti. I treba i treba da ostane i da bude treća grana vlasti, nezavisna od zakonodavne, nezavisna od izvršne, treba da bude i tako ustrojena, ali sama organizacija, samo funkcionisanje i sam mehanizam kontrole. Zašto bi ta grana vlasti ostala bez mehanizma kontrole? Pazite, vi zakonodavnu vlast možete da promenite na izborima. I izvršnu vlast možete da promenite na izborima. Zašto bi sudska vlast ostala bez mehanizma kontrole? A ovo što vam ja govorim, ja sam uveren, neću da kažem siguran i neću da imenujem ovde bilo koga, ovo što sam ja danas govorio, znam da misli velika većina i sudija, i saradnika, i pomoćnika, i zamenika javnih tužioca, svako iz svojih razloga jednostavno neće javno da govori na tu temu. Prosto to je razumljivo, to su ipak državni službenici, oni jesu i izabrani i imenovani da pre svega rade svoj posao, a ne da se bave javnim polemikama. To je takođe jedan deo priče. Postavlja se pitanje kada pojedinci iz pravosuđa stignu da rade svoj posao, ako se permanentno i konstantno bave nekakvim javnim polemikama. To je takođe pitanje koje je vrlo interesantno. Svaki dan imamo neko saopštenje, svaki dan neku konferenciju, kada oni stignu da obavljaju tu svoju funkciju. Pa onda imamo, da kažem, u jednoj ličnosti koncentraciju, da kažem, funkcija, pa je, ne znam, jedno lice prvi zamenik republičkog tužioca, pa je istovremeno i poverenik za zaštitu, poverenik za informisanje u okviru javnog tužilaštva, predsjednik, da kažem, strukovne organizacije. Prosto, da li je i to nešto što je prirodno? Možda i jeste. Ja samo postavljam pitanje da li je to nešto što je prirodno, da li o tome takođe treba da diskutujemo. A pravosuđe i advokatura jesu same po sebi javni poslovi od izuzetnog značaja za naše građane, i ne samo za naše građane, nego i za našu ekonomiju. Od izuzetnog značaja, stoga sve teme koje otvaramo moramo da ih otvaramo transparentno. Nema poželjnih i nepoželjnih tema. Ako ćemo da diskutujemo o svemu, ako ćemo da diskutujemo o ustavnim promenama, treba da diskutujemo o tome ko su inicijatori i nosioci tih društvenih promena. Da, šta je njihov motiv? Da li je njihov motiv stvarno poboljšanje pozicije pravosuđa, poboljšanje nosilaca pravosudne funkcije? Da li je to njihov stvarni motiv ili su ti motivi možda na neki način vezani i sa nekim očekivanjima koncentracije moći u rukama pojedinih nosilaca pravosudne, odnosno javnotužilačke funkcije. Zato mehanizam kontrole građani moraju, i tu je, da kažem, i obaveza Ministarstva pravde, jeste da zadrži mehanizam kontrole rada pravosuđa tako da građani, ako ne neposredno, nije realno da neposredno građani mogu kontrolisati rad sudova, ali da barem posredno preko svojih predstavnika mogu kontrolisati. Ne mogu nosioci pravosudne funkcije sami sebe da kontrolišu. Oni mogu da budu samostalni i nezavisni u svome radu i tu imaju apsolutnu podršku svakog i pravnika i advokata. To je nešto što je aksiom naše struke, naše profesije. I tu postoji nepodeljena podrška svakog i advokata i pravnika. Ali mehanizmi kontrole rada pravosuđa i javnotužilačke organizacije moraju biti takvi da građani, pa na kraju krajeva i subjekti, nosioci, da kažem, ekonomije, mogu imati mehanizam koji pomoću koga mogu kontrolisati sam taj rad. Eto, to je suština svega. Samo to, ništa više. Prosto. Vidjet ćemo šta će biti. Gospodine Simiću, zvaćemo vas i tokom sledeće nedelje, pa ćemo nastaviti ovu priču obzirom na to da se ne tiče samo advokata i sudija, već i svih građana Srbije. Hvala na pozivu za gostovanje u vašoj emisiji i nadam se da smo, da kažem, da smo našim gledalcima približili, pojednostavili neke pojave koje se dešavaju u ovom društvenom segmentu o kome smo govorili. Je vam bilo prijatno? Kod vas uvek. Hvala vam.